tema je tužna. Naravno, radnici Mikulje su u nekom polu štrajku, duguju im se za ostale zarade, nije problem to što im se duguje, već što su plate neredovne, tako da nemaju mesec za mesecom primanja, već se preskače, primaju po pola plate mesečno i tako dalje, tako dalje. Stoji ta situacija da tamo ima višak zaposlenih, mislim, 30-ak i stoji ta situacija da pre svega ja nisam zadovoljan njihovim dosadašnjim radom uopšte, parkovi su u namočenom stanju, što se tiče čistoće centra grada koje oni održavaju, ja isto nisam bio zadovoljan i tom situacijom. Govori u prilog tome da kad sam ih pitao kada ste poslednji put prali glavnu ulicu i centar grada širi, kao svi su gledali nešto, tako ne može da se radi. Ja nisam se dogovarao s njima, rekao sam im da prekinu štrajk, primaće plate mesec za mesecom, ali pod uslovom da ispune neke određene uslove koje sam im ja sa rukovodstvom opštine zadao, pre svega da postoji non stop dežuran čovjek koji će dežurati u parku, pre svega kod bioskopa, u dve ili tri smene. Park ćemo osvetliti, radimo idejno rešenje, idejni projekat, taj park će biti stvarno reprezentativan, a ne ovako park koji kalja ugled svim građanima Smederevske Palanke. Što se tiče čistoće, tu isto nećemo imati milosti, jer kontejneri moraju biti pražnjeni do 6 ujutru dok ljudi ne krenu da funkcionišu, i uveč ako je potrebna ulica, mora naravno pre svega glavna ulica imati non stop dežurnog čoveka koji će vaditi sve ono što građani, koje ovo prilikom molim poslednji put, jer ćemo pribegavati rigoroznim merama. Dobili su već naredbu lokalne samouprave i komunalne inspekcije, pre svega mislim na sve kafiće, na radnje sa cipelama i svim ostalima, koji u žardinjere koje su postavljene tu da bi se bacio pikavac od cigarete, paklica cigarete ili neki mali papir, guraju bukvalno sve i svašta, kutije od obuće i ono što oni ne prodaju. Draga gospoda, ako niste znali, za to postoje kontejneri. Mi smo kao komunalna inspekcija napisala jedan dopis i sigurno ćemo ići sa kažnjavanjem svima oni koji to ne poštuju, jer mi konačno moramo da se uvedemo u red. Čovjek ne može da čisti glavnu ulicu kada neko pored male žardinjere stavi tri kutije napakovane jednu u drugu i tu to kao stavi, on je bacio svoje đubre, ne, to đubre se baci u kontejner, ako niste znali, i za sve tako ćemo pisati kazne. Moramo konačno dovedemo u red sva preduzeća, naravno krenuli smo od Mikulje i vodovode, jer su to najbitnija preduzeća za funkcionisanje lokalne samuprave. Imali smo sastanke sa radnicima koji su zaposleni u lokalnoj samupravi, već sve to ide na bolje, ali nam treba još malo vremena, naravno još malo finansijskih sredstava kako bismo sve to postavili na zdrave noge i kako bi se znalo čije koji posao. Dogovor je sklopljen da radnici prekinu štrajk, mi ćemo im svakog meseca puštati plate, a direktor će kontrolisati ko šta i u kom domenu radi svoj posao. Svako ko ne bude odradio svoj posao, makar to bilo i jednom, dobit će otkaz, jer više stvarno nema vremena za gubljenje, jer moramo napraviti ovaj grad ono što on zaslužuje, a to je jedno idealno mesto za življenje koje zasluže Smederevska Palanka. Od jutra sa rešavanjem onih najvećih problema Mikulja, vodovod i sa pripadnicima koji su najugroženiji u našoj opštini, a to su pripadnici romske populacije, dogovorili smo principe po kojima ćemo raditi. Dolazili su često i kad nisu imali zakazano, uspostavili smo sistem i ćemo njima pomoći u svakom pogledu, i ono što je najbitnije, odabraće ljudi koji radi u kancelariji za Rome jednu porodicu koja ima najviše maloletnih članova, to je najviše dece, koja živi u zaista teškoj situaciji. Njih ima dosta, ali odredit ćemo onako najkritičnija i kojima će lokalna samuprava uz pomoć privrednika kojima u prilikom upućujem apel da izađu u susret, obezbedi najosnovnije uslove za življenje. Voli bismo svima da obezbedimo takve uslove, ali to u ovom trenutku nije moguće, ali krenut ćemo da je svaka prethodna vlast radila bar po jednu kuću ili jedan dom za pripadnike najsiromašnije populacije, to su Romi. Mi bismo sada sigurno imali jedno desetak kuće izgrađenih, a ne imamo jednu, to znači da se nije radilo kako treba i da sredstva nisu usmeravana na način na koji treba. Mislim, jednom mesečno ću imati sastanke, da ne bude da ti ljudi nekoga diskriminišu i tako dalje. Imat će sigurnu bazu podataka da neko ko je dobio pomoć ne dobije svakog meseca ili dva puta mesečno, neka porodica nijednom, već ćemo napraviti jedan sistem. Ni po babu, ni po stričima, svaka porodica će moći jednom da koristi socijalnu pomoć od 5000 dinara i čim dođete drugi put u tom mesecu, izaći iz kompjutera da ste dobili već i neće moći, koristi se već za sledeći mesec.